Nisam čula ništa šta se govori. Ceta kaže da smo sedeli kad smo pričali tamo, kad sam pričala za bivšeg dečka, ono kad smo pričali, kad sam se naljutila. Da li sam te taj dan muvala? Da li te muvam ja? Ne. Ja sa Ivanom, ja sam kažem, Cetka mi je, sladim se ovo vezano za Bilala, sladim joj se, smijem joj se u facu, prozivam je, pecka mi, idem u pub pred Mikicom, pred Mićom, natrljavam joj na nos, zato što se sladim, govorim joj, to je karma, karma je kučka. Ivana mi se izvinula za te stvari, da se družimo, da priđem, eventualno što je zagrlim i to je to. Ivanu ne muvam. Ja nisam Cveto, draga, samo sekund, pošto si ti mene ogovarala, pička, i sve da je muvam. A reću ti, Ivana mi je i dalje simpatična, lepa devojka, kao što mi je lepa i Sofija Una, pa se nema. Nema, to je da bila. I bila bi to. Evo da ti kažem nešto, nema apsolutno veze. Ja kad budem muvala, ja ću reći. Ja sam mnogo gore stvari ovdje priznavala. I ja se ne borim ovdje za džabe da ljudi budu iskreni. Ja ne bi imala taj kredibilitet da ja ne priznam svoje sranje. Evo ja ti kažem. A ja sve tu mislim da si ti zaljubljena. Eto. Ako tako. A sada pošto me blatiš, pošto si svjesna gdje si i šta si, pošto znaš ovakve stvari, pošto si mi se izvinula i rekla da si pogrešila i da si prenaglila, da nisi trebala tako da veruješ, evo ja tebi više ne verujem. I više matora ne daje druge šanse ni prijateljima, ni drugarima, ni nikome, jer drugar ne radi ovo, nego dođe i kaže, ja mislim ja sam ti rekla, ja i ti smo se posvađale taj dan. Što si mi se izvinjavala? Samo sekund, ja i ti smo se posvađale taj dan, zato što sam ti ja rekla da to, pred tobom sam ti rekla da to radiš. Evo demonstriraš. Jeste tako. Sjedimo ovako, Ivana kaže, ja kažem, Ivana kaže, vratit ću se bivšem dečku kad izađem. Ja kažem, znaš zbog čega nećeš da se vratiš bivšem dečku kad izađeš? Peckam i aludiram na sve što se dešava i samo vidiš Cvetu koja ovako ustaje i kaže, ja ne mogu više da trpim ovo maltretiranje. Molim te, samo sekund. Tebe maltretira. Jel smo sedeli ispred paba? Ja pričam ovdje za stolom i kažem, ko tebe maltretira? Što tebe boli kurac što ja pričam sa Ivanom? Izvini, prenaglila sam, nisam trebala tako i onda me ogovaraš u tom. Te priče, Cveto, o tebi pričam. Sa mnom reality nećeš. Nije reality, evo, ne, bilo ne, ko. Ne, evo, evo ako devojka kaže da je nemova, gdje ste videla da je nemova? Samo sekund. Kad evo da je nemova, što te boli kurac? Može što ja tebe tu ugrožava? A mogu ja da kažem da će nešto više dereš? Neću da, ne gledaj, ti si za mene gotova, mrtva, kralj, okay, ali kralj, ja mogu da ti si lažo, spletkara, koja ideš, koja kaže, pričaš, Maja, priče, koja mene stavljaš, de, debela najkvarniji čovjek. Mene stavljaš, kada mi je rekla Ana Spasović, kada mi je rekao Mići svi da si zaljubi mene, ja nisam vjerovala. Evo, veruj, a sad definitivno mislim da jesi. Dobro, ja mogu da objasnim šta je bilo. Mene naljutila sam se na tebe. Pa dobro, ja sam se naljutila na tebe. Ja nekog da maltretiram. Ko si ti meni da ti maltretiraš, znaš zašto? Zato što pričaš kako te ona laže, onda ideš i sediš njim i kažeš pa pička mi! Stani! To radim otvoreno! Ti znaš da sam ja jedina ovdje devojka za tebe? Pa ja to namjerno radim, pa ja se sprdam! Ali ne spuštaj klip! Miki ti je prvi rekao, Jovana, ne smaš to da radi! Pusti ti, Miki, ja preci ti Jovana! Ja neću otići sa strane i priče reću njoj, a neću otići sa krepi! Rekla sam njoj, ona se naljutila na mene! Ti rekla meni da si pretirala i zirila mi se za to! Ali sam ti rekla da ne treba to da radi! Nisi mi rekla! Jesam ovdje! Ne, jesam pešla! Nemoj da lažeš! Jovana, lažeš! Lažeš, dakle! I rekla si mi da si platonski zaljubljena u mene, da ti je krivo što smo se postavili, da osjećaš da ti je teško. Samo tiše malo. Da ti osjećaš kada ti je teško, da se izvinjavaš, došla si, zagrlili smo se ovdje. Ja, zato što mi je drago, čoveče, zato što ti mi draga. Ja sa Ivanom, kao što mi je Miki rekao to, ja Ivanu namjerno peckam i namjerno Ivana... Ali to nije namjerno peckanje. Evo, čekaj se. Ne, nije, zato što onda posle dođeš meni i kažeš, ja moguće, ja moguće što radi ovo. Čekajte, Ivane, ljudi. Da, koliko smo puta išli da je da pričamo. Evo, što s tobom ne blejem posljednjih 10 dana toliko. Aleks, da li smo ti i ja sedeli i Milica dole s Ivanom kad nas je Ivana zamolila da ne radimo te stvari i da je ne packamo jer sam u jednom trenutku pretjerala što sam je sprdala toliko. Tvoja reč nije valida zato što je Ivana koja je tu i koja nema problem da kaže ja to radim namjerno. Kao Miki mi je prišao i rekao to, ja sam Mikiju rekao pa sam ne vidiš da se sprdam, da je namjerno nabacila na los. Rekao mi je i Mića, rekao mi je i Mića u pubu, ja sam rekao da Ivana me je zamolila da to više ne radim, već 3 dana je ne packam. Ali ti moj glagol muvanje si samo prebacila u peckanje. Pa čekaj, što ti radiš sa njom 4 dana? Pa što ti radiš? Pa tako se sprdam sa njom ako to nije... A čekaj, stari, što tebi smetaš što ja tako sprdam? Zato što posle dođeš...
dođeš i pričaš meni kako ti je teško. Nikad, nikad ti nisam to rekla. Ja poslije 10 dana ti izbjegavam jer spletkariš i lažeš. Mene, ja sam... Što si rekao malo pre, to je ključ svega. Zašto to radi? Rekao mi devojka da je platonski zaljubljena u mene i da je teško. Tada je došla i izvinula mi se zbog te situacije i da ne može da podnese da sam ja ljuta na nju. Mato, ja ću da sam je draga osoba, normalno. Evo ti meni više nisi. Ja nikad ovo ni jedno drugo. Zato se to i dešao. Ja ne mogu da mi predstavljaju da neko dragi. Pa ne možeš. Meni si draga i šta da ti kažem. Ovo ne rade drage osobe. Da, rade, zato što smo se posvađale taj dan. Ne, ne rade, nego dođi i kažeš mi ovako. Ja sam ti rekla u lice. Ne, nisi. Prišla si ovde. Da, jesam. Zašto? Kako, kako? Ovde sam prišla. Zašto te maltretiram? I onda sam je rekao zbog čega me maltretiraš. Zato što muvaš devojku, onda priđaš meni... Ma kad sam ti prišla? Pritom si mi branila da se družim s njom. Evo, kada, kada sam ti rekao? Jel mi nisi branila? Kad smo bili u svađi, da. Ne, ne u svađi, nego mi kažeš nemoj da sam te videla to sa Ivanom se družim. Ti misliš da se ja zajebam? Pa ja se sprdam za češkanje. Što se češkate, skineš se gola. Ja ti kažem, opa, nova ljubav na pomolu. Ali to nije moj fah. Ti si budala, ako ti misliš da ja to stvarno mislim, kad ti kažem ne, da se ne, ovo je bilo pre nego što sam ja krenula se družim s Ivanom. Ti mi kažeš, nemoj da te vidim da se družiš. Sa mnom reality nećeš igrati. Ja sam 9 godina ovdje, ja sam prošla. Ja kad osjetim da drugar igra sa mnom reality i da priča, mogla si da dođeš da kažeš, onda se drugaru ne izvinjavaš, onda drugaru ne kažeš da si pogrešila, nego se držiš stava. Nisam rekla da sam pogrešila, rekla sam da sam pogrešila za nju da je folirant. I stojim pri tome da je bila sam folirant. Da li sam ti rekla da si bila bezobrazna prema njoj i da si ispala prevarant? Jesam. To isto mislim, a ti kad sediš, pošto ti se stvarno sviđa. Šta si mi rekla ovdje? Slušaj me, šta si mi rekla stvarno sviđa? Evo šta si mi rekla ovdje. Dobro, ja. Evo ja ti, okay. Evo ja ti kažem sada. Da, prcala bi svaku devojku ovdje. U čemu je problem? Isto. Prcala bi svaku. Pa posle dođeš i meni se žališ kako tebe neko zajebava i maltretira. Da, ja sam tebi pričala to kad se dešavala naša priča. A, okej, sutra da se smuješ s njom isto. Slušaj, Cveto, da ti kažem sada. Sve, pusti mi. Da ti kažem sada nešto. Ovako, da ti kažem jednu stvar. Kad se tu dešavalo, da, tebi sam pričala sve i išla sa Bilalom kod garažice i sve si znala. U tog trenutka ne. Kad sam vidjela da si klasična lapača i da se dičiš time što misliš da praviš reality tako što uročiš druge ljube, 10 dana sam se distancirala od tebe i počela više vremena provodim sa Aleksi i sa Milicom. Kad si mi rekla da nešto može, platonski tok, prišla si mi ovdje, rekla si mi da ti je teško, da si pretjerala u situaciji sa Ivanom, da nisi trebala tako da mi kažeš i da ti nedostaje i da misliš da si platonski. Ali da nisam, da ne mislim drugačije, samo da nisam trebala da budem tako gruba. A što si bila gruba ako ne misliš tako? Zato što sam grubo reagovala, ali to mislim i dalje. Čekaj, tvoja reč je validnija nego Ivanina koja kaže da je nemova. Ti si samo promenila peckanje za muvanje. Joana, mogu nešto da kažem? Ti nisi dosta. Slaže se to polako. Peckam. Ej, samo jedna greška postoji kod tebe. Ovdje su ajde generalno pravo. Mi kao tvoj prijatelj, evo ja kao neko ko je tvoj reality prijatelj. Ja, većina tih devojka s kojima ste imala sukob su prema meni bile jako fine, kulturne. Ja sam Aleks govorio kurvo, svašta, a žena mi nikad ništa nije ružno rekla. Znaš šta je jedini problem kod tebe? Evo, na primjer, ja sam ovoj devojci isto zbog tebe rekao svašta, nazivaju raznim imenima. Okej, okay, ne družimo se. Zbog odnosa s tobom stvorile sam netrpeljivost prema njoj. I onda, jeste može malo čudno, gdje si ti prešla preko tog, gdje je moja drugarica povređena, pa si ja povredio, napušio, ha, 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 sreće ovo. Ja sam ti rekao, ti si me pitao, ja sam ti rekao da mi Ivana došla, izvinula si, ti si sjedela tu, izvinula se, rekao, ja rekao, u redu. S te strane mogu, s te strane mogu da razumem, jer razumeš, ja napušim te devojke jer vidim da te povređuju i da ovo do ono i ti posle s njima, okej, ha, ha, trava, va. Mi smo sjedili kod tebe, Miki, kad je ona došla i kad je to rekla, kad sam rekla. Ma okej. Meni ne može ona da bude drugarica, da provodimo vreme jer smo mi bili. To što oni mogu da se lažu i da prave priče, ne. A zašto ona nije trebala prijeći meni preko toga, a trebala je bila prijeći preko onog psovanja i tuče i svega? Što ne bi meni prešla preko toga? I da, sladim se time što je se dešava, zato što sam ja bila u toj situaciji. Ali onda Cveta kao tvoj prijatelj može da se za... Dobro, ali može da se začudi. Šta ova matora radi? Tako. Ova je povredila, ona opet se zeza s njom. I branila si mi da se družim. Ona priča da ja maltretiram, da ja muvam devojka stoji i kaže da je to. Ne, ne muvaš. Mene. Ne muva. Šta ja te pričam s tobom 10 dana ti izbjegavam? Meni glupo što niko te izbjegavam, devojko. Glupo mi okrećem pogled od tebe. Kunem ti se Bogom. Pa što onda ti kao čovjek ne kažeš ko je pravo? Pa neću, zato što mi je krivar, ti se zaljubila u mene. Ja sam rekao to! Ja sam rekao to!
Ja sam rekao, ja sam to rekao. Ja sam to rekao. Jeste se sve ljubilo, Matu. Meni ja to ne vidim. Da, Milane, Mića i ja smo vidjeli to. Jeste, evo, rekla je Matura, ne priznaje. Platonski. Ako ja neko platonski volim, jel to znači da ja želim da budem s nekim? Da, želim. Ja nisam rekao da ti si meni rekao ovako, ja meni to zabrilo, ja sam jedino sa šta pažem. Da platonski, kad sam pričala na krevetu, da platonski osjećaš nešto prema meni, da nemam pišu, da zbog toga ne bi bila kao samo ja nemam pišu. Tako je, a kad sedimo ti ja ispred tamo na prozoru, a ti mi kažeš, da smo po drugim okolnostima, ja sam savršena osoba sa kojom bi bila. Tako. Pa šta hoćeš onda? Ja isto to mislim, samo nisi moj tip, žena si, jebote. Ne, sad ću ti reći ovako. Ja sam rekla ovako tebi, da ti, kako meni odgovoraš da bi ja volio tako, meni ti si meni top. I ti meni, pa koja je razlika onda između moj... Koja je razlika da ja kažem da te platonski volim i između toga što si meni rekla? Ti platonski zaljubljena u mene i da ti nedostajem i da ti je krivo. Naravno da mi je krivo kad moj prijatelj sa mnom neće da priča danima. Evo, rećemo to, rećemo ovako. Ja ovakve stvari više u realitiju nikome ne opraštam. Nikome. Meni Bjela nije drugar, pa me boli kurac. Tebe sam smatrala drugarom. Ako sam se ogradila od ove devojke za koju isto smatra da mi nije drugarica zbog neke stvari napolju koje su se desile, tako ću se ograditi od tebe. Ja više prava nemam na grešku. To što vi ovdje dođete i igrate se i kao, jao, slušaj, zamisli kao ja ne znam da sam u realitiju, ja ne znam da će ovaj klip da izađe, sad ću malo da izogovaram Maturu jer sam ljuta na nju. To možeš negdje drugo. Ne, nije tačno. To možeš negdje drugo. Ne, nije tačno. Ne, nećeš. Ti i ja smo sad završili. Ne, nije tačno. I ono što sam imala mišljenje na početku o tebi, kad smo prestale napolju da se družimo, sad se podudara s ovim. Eto, da znaš. Okej, ja ne znam šta ti kažem. Majo, hajde čuvaj Maju. Pa da, došli smo do onoga na kraju što ja kažem da je zapravo tako. Mislim da jeste Cveta platonski zaljubljena u Maturu, tu nema šta. Ovo delo je kao prava ljubavna svađa sa strane, baš komentarišem sa Ivanom Marinkovićem. Prema tome, mislim da Cveta ne voli kada se neko približi Maturoj i to je činjenično stanje. Ja tako mislim, to je moje mišljenje. Nastavi. Da ne odgovara kada se žene tako približe Maturoj. Tako da, ne znam, mislim da Matura ovdje greši kada se tek tako upusti u taj realiti prijateljstva, zato što ona je iskrena. Zato što ona je iskrena i misli da su svi dobri ljudi, da svi dobro misle. Ali da dođe neko sa mnom ovdje, ne treba mi to, Milane, neću previše da se družim, mogu sam. Neću pre da se družim, da kažem, ma nema veze, ona je tad bila ljuta. Ne, smeta. Smeta mi, ne opraštam ovu čao. Čekaj, pusti me da... Ja ne volim ljude koji spletkare, koji sa strane ogovaraju, a ne volim, da. Uopšte, meni to nije nikad bio deo mog realitija. Ja volim kada probleme rešavam direktno lice u lice, tako da ovaj... A koji ja problem kada ogovaram, nisam rešila lice u lice? Eto, mislim da si zarad realitija spremno da prodaš prijatelja. Pitam se s kim nisam pričala lice u lice. Ne znam, ne dopada mi se tvoj način realitija. Ne dopada mi se njene realitije. Jako je kvarna. Mislim da je Cveta najkvarnija i najpodlija osoba ovdje u kući. To je moja mišlja. Najveća spletkara, najviše voli da ogovara, da tračari. Ja ne volim takve ljude i meni je to odvratno. Milane, i nije ti prijatelj. Samo da se zna, i pred Majom, i pred Aleks, i pred mnogim zadrugarima ovdje, otvoreno, čak i neka izgleda na fler, da, provuče me kroz šalu, pogotovo od kad se dešava ovo, zato što kad se meni govorilo, kad se meni nabacivalo psihopata da nekoga maltretiram i to, kad je ovdje priznavala te stvari, da, namjerno to radim sada, drkam, niti bi Ivana bila samo, niti bi ja bila sama. Dobro, ali Mator, ona realno ima pravo da komentariše sve. Ima, ali što ne kaže to lice? Imaš, tako je. Neću da se družim s takvim ljudima i kraj. Treba to, Milane, da je kažu lice, ne dodi sa strane na kvarno. Ja sam i rekao lice, mi smo se posvađali. Sve to je ti voliš da govoraš, ti voliš, onda voli više to nego da jede. Onda ti je jasno koliko to voli. Od toga ugojeno. Od zlobe se ugojeno, onda se govori od zlobe. To je bilo partnera za ugovaranje. Samo mi objasni šta znači u lice ako smo se mi posvađale. A ne sviđa mi se kako igraš reality, spremno si zarad realitya da prodaš prijatelja. Ne, nisam. Jesi, če je to? Ne, nisam. Ti mi se ne obraći. Ne, nisam. Sam njoj, ko te jebe? Ti ne, sigurno. Pa ne, hvala Bogu. Ali evo Ivan će. A znaš šta im je radio? Opa će ga bili, ja? I šta je sad puklo prijateljstvo? Sad ne pričate više. Ja samo želim da kažem da je meni inicijativno bilo, samo to nije ni bilo prijateljstvo. Znam da ona posle bude ljuta i bude povređena i zbog toga... Čekajte, ljudi! I okej, nek bude ovako... Ajde, molim te, pređi na vamo. Ja više ne mogu vas da utišao. Sjedite vas dvoje negdje i pričajte, ne može...
da ceo sto ne prati emisiju zbog vas dvoje. Ne zna se ko dvoje. Ne zajebao već. A da, čome, dame, Adame, što ti stojiš? Da kaže nešto. Krenuo na cigaru. Pa možeš, ali ne možda celo... Sediš sve, mislim, hoćeš nešto da kažeš. Okej, ajde imamo sljedeći videoklip. Pomeri se, Miljana. Puče mi koleno, jebote.